Plivanje za časni krst u Sremskoj Kamenici se održava već 8 godina. Ovaj događaj okupi veliki broj zainteresovanih ljudi kao i znatan broj učesnika. Tradicionalno plivanje na bogojavljanje prošle i pretprošle godine nije bilo održano u većini mesta u Vojvodini zbog nestabilne epidemiološke situacije. Program počinje u 9:30 ujutru. Planirano je i održat će se liturgija, sveta liturgija u hramu rođenja Prasvete Bogorodice u Sremskoj Kamenici s početkom u 9:30, nakon toga formirat će se litija, dolazak do obale Dunava, spuštanje ledenog krsta u reku Dunav, nakon toga zvanično počinjemo sa plivanjem. Plivanje za časni krst će se održati 19. januara u 12 sati. Pravo učešće imaju punoletne žene i muškarci. Plivanje u hladnoj vodi je svakako izazov. Ono što bih želela samo da napomenem i preporuku je da zdravstveno budu sposobni i da nemaju nekih smetnji u zdravlju. Preporuka je da se uradi lekarski pregled pred samo plivanje. Dobro. I da na dan dođu spremni. Prema prognozama meteorologa, 19. januara će spoljna temperatura biti oko 8 stepeni Celzijusa. Broj mesta je ograničen, a prijavljivanje je još moguće na broj 060-370-5208. Plivanje za bogojavljanski krst biće organizovano i u Beočinu.